Gosti Beogradske hronike su Ivan Stefanović, reditelj, i Aleksandar Dunić, glumac. Povod, početak emitovanja serije Bela lađa u nedelju 29. januara. Početak emitovanja novih epizoda serije Bela lađa. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I evo, mi sad komentarišemo i vi mi pričate šta će biti novo. Već u nedelju. Ko će prvi? Reditelj. Redatelju. Pa novo je da Šojić ide u zatvor i da mesto njega dolazi njegov kum i preuzima stranku. Bačko Bojić. Dobro. Koga glumi naš poznati glumac Branimir Brstin. Dobro. I on praktično sada preuzima vođstvo stranke i sve peripetije i zavrzlame idu preko njega i oko njega. A naravno, tu je Dunić i svi drugi koji su bili i ranije u seriji. Pretpostavljam da je uloga ista, ali malo modifikovana. Pretpostavljam da se malo napreduje. Pa ja ću paktirati sa kumom Šojićevim, Bačkom Bojićem. Jel se to zove malo izdaja ili kako se to zove? Ne, to se zove, kako se to zove, oni prevrtači to. Ne znam, to reditelj neka kaže, ja to neću, to reditelj zna. To se zove čovjek za sva vremena. Tako da, Ćirko će vrlo brzo da uspostavi odnos sa Šojićevim kumom i sad vidjet ćemo, naravno, to je malo iznenađenje za nas, ali ide ka politici, traži jedno ministarstvo koje mu je još Šojić obećao i sad traži od kuma da poziva se na taj pređašnji dogovor, da kum to ispušte. Dobro, ali kao svaki ozbiljni preletač, ja sam pitala da li taj ozbiljni preletač ima neki slogan koji treba mu dodeli ko? Reditelj, scenarista ili možda može sam malo da sugeriše? Ne, ne, to će sve biti, ali nećemo da otkrivamo. Dobro, koje ćemo još nove likove gledati? Je li ima još novih likova? Pa ne, dve najveće nove uloge su tu koji igra Branimir Brstina i Igor Đorđević se pojavlja kao novi glumac, a ovi ostali su uglavnom stari. Dobro, dajte, otkrijte nam još nešto. Evo, jedino što znamo da, mislim... Pa Ćirko će izvestan broj epizoda malo vozati ovog Bačka Bojića. Kuma. Kuma će vozati na kartu masona, pošto su oni dosta neobrazovani, svi od reda, paranoični u startu, boje se svega i svačega. Naravno da ne pričamo o čistom srcu, koliko ga imaju i tako dalje. Oni se plaše Ćirka kao jedne izvesne nepoznanice. I to je nešto što smo mi smo tu liniju već vukli. To je Siniša već afirmisao kroz odnos između Ćirka i Janačka. To će se ovdje malo potencirati sa Bačkom. Bačko, naravno, kao čovek koji je onako dobro jutro čaršio na sve četiri strane, on će pokušati, naravno, da ščepa što je moguće više poena kod svih grupacija, pa i od masona. Tako da Ćirko, tako na jedan blef, da kažem, ima lepe šanse da prođe i da daleko dogura. Koliko je nezgodno da upotrebim taj termin? Da, recimo, u ovakvim vremenima, negde tu smo tu gde jesmo, lagano se svi spremaju, ulaze u kampanje, stvarno one prave, predizborne, se radi jedna ovakva serija. Odnosno nastavak serije. Zanimljivo je da se niko nije javio da se žali. Stvarno? Da. Bar ja nemam informaciju, a i kolege isto. Aha. Tako da pretpostavljam da se oni prepoznaju, ali neće da se jave. Serija je izuzetno gledana, to moramo da kažemo. Satira je vrlo lekovita forma, prvo to da kažemo. A druga stvar, oni se po pravilu prepoznaju da je to onaj drugi. Nisam ovo ja, jel da? Da, to nisam ja, da, to nikad nisam ja. To je onaj drugi. I tako da mi tu negde u tom međuprostoru prolazimo, ubiramo poene kod publike i kod naroda i vrlo smo rado gledani, a pouzdano znamo i da nas političari gledaju. Dobro, neka vas gledaju. Gledamo vas i mi, dakle, još jednom ponavljamo, nedelja. U 8 uveče. U 8 uveče, koliko epizoda? 10. 10. Dobro, družit ćemo se i gledat ćemo vas. Hvala što ste bili s nama. Možda ne bismo trebali da oročimo, možda će biti više. Možda će biti nastavka. Dobro, za sada 10. Za sada 10, da. Hvala što ste bili s nama u Beogradskoj hronici. Hvala.